Dobar dan, dragi gledaoci, moje ime je Nemanja Čekić, a vi gledate Dedovina intervju. Naš današnji sagovornik je publicista i novinarka, gospođa Ljiljana Bulatović-Medić. Gospođo Ljiljana, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Drago mi je da ste došli. Vi ste uglavnom u vašim knjigama obrađivali temu poslednjeg odbrambeno-otadžbinskog rata, a jedna od vaših knjiga nosi naslov Zar je zločin braniti otadžbinu? Upravo bih voleo da to bude i naše prvo pitanje i da nam kažete zbog čega su Srbi zločinci kada su samo branili svoju otadžbinu. Dobar početak, zato što je zaista, ko što znamo, rat na Balkanu, odnosno završetak Drugog svetskog rata na Balkanu se desio bombardovanjem Kosova, dobro Srbije i Crne Gore, ali na Kosovu je bilo probni metak. I tad su napravili od te njihove agresije da je to odbrana onih koji su činili pobunu i koji su hteli da otmu ono što nije njihovo, odnosno srpsku zemlju, srpsku istoriju, srpsko dostojanstvo. I ja sam sve vreme u stvari i pre toga, tako imam neki običaj, nešto, ne nešto, nego saznala sam na vreme. Kad je Zbignjev Bžežinski imao to jedno veliko međunarodno svetsko savjetovanje u Upsali u Švedskoj i tad su skovali plan šta posle Titove smrti. Sve su precizno nabrojali. Iz Jugoslavije tadašnje učestvovalo je oko stotinu tih sociologa, filozofa, uopšte pripadnika društvenih tih nauka. I to se sve znalo. Političari su tad znali, ali su držali u tajnost. Sticajem okolnosti ja sam dobila prevedeno to, taj program koji se još nije završio. Završit će se onda kad osnuju Sandžak Republiku i kad probiju ovamo preko Srebrenice da naprave tu zelenu transverzalu. Dakle, nisu oni krivi, krivi smo mi koji dozvoljavamo da njihova nedela postaju optužnica za nas. Ne mogu da shvatim da, na primjer, mislim, shvatila sam saznavanjem, istraživanjem, ali je zaista pogibeno i sramotno za jednu, za takvu elitu kao što su srpski naučnici, srpski borci i sve, dozvolili da se podižu optužnice za naše najbolje junake koji su branili, dakle, svoj narod, branili su decu sa mnogo manje snage od onih koji su bili agresori, i da oni sad nas proglase, oni da nas proglase da smo mi genocidni narod, oni se brane da kao ne, to oni drže da su samo pojedinci. Nije istina to. Ali da, kad oni to govore, samo da nam stave masku, sebi masku, a nama optužnicu. Znači, to je, sve sam to prošla. I ja jedino priznajem opisivanje, ispisivanje, saznavanje, kad osim čitanja, osim budem na licu mesta. Ja sam bila na Kosovu onog jutra, sticajem okolnosti. Hvala Bogu, ima tako niz dogodovština koje se meni dešavaju, koje su značajne. Najteže, najgore bombardovanje bilo je na moj rođendan one godine kad su oni nas bombardovali. Ja sam sve vreme obigravala, tad sam bila novinar ilustrovane politike, obigravala tamo u domu armije da me puste, da idem ja na Kosovo da snimam, da vidim šta se dešava. Jer sam pre toga bila već više puta i pre toga sam otkrila jednu tajnu, strašnu, zbog koje su hteli u to vreme da me isključe iz partije. To sve Srbi, to nisu tad bili stranci. Neki prizrenski proces, to je suština pozicije Kosova i Metohije. Jer tad
ne policija, nego unutrašnja državna bezbednost, ono UDBA, otkrila ko je još za vreme rata i nastavio posle rata i do četvrtog Brionskog plenuma, do 64. sarađivao sa albanskom vlašću da preuzmu Kosovo polje. Pa se zato... Dakle, još za vreme komunizma je postojala Kako ta da ne? ideja da Kosovo... Za vreme rata, Drugog svetskog rata, već tad su mešetarili svi ovi koji su, i danas imaju iste, malo se pomere, nekad su sumnjali da hoće Kina nešto tu, pa razne su tu kombinacije, ali osnovni cilj da se otme taj deo Srbije, da se prodre u to, jer kao što vidite, i ovo što je Srebrenica, i to što je Srebrenica toliko im zapela za oko i uopšte zašto su se od Srebrenice napravili taj tu glavnu optužnicu prema Srbima? Zato što su oni smatrali da je u stvari, ne smatrali, nego u tom projektu Srebrenica je na toj najužem i najdubljem delu zelene transverzale. Veliki rat i dan danas se vodi da se preko tog prostora pređe i da se napravi ta evropska zelena muslimanska država. I u Bosni i Hercegovini i na Balkanu ne vode rat niko od ovih malih ljudi. Nije to ni Naser Orić, čak nije to ni Alija Izetbegović, nego je Rei Sulu Lema Cerić, koji i dan danas vodi rat protiv u stvari sve što je pravoslavno i sve što se njemu čini da je protiv njihove ideje da se stvori zelena transverzala. On je proglasio Rei Sulu Lema, na primer Njegoša, da je genocidan. Pa u Srebrenici imali smo školu osnovnu koja se zvala Njegoš. I onda se Rei Sulu Lema, on je glavni poglavar islamski uopšte u svetu, međunarodni. I onda su, naravno u dogovoru, škola se obrati republičkom, odnosno, valjda republičkom, pa jeste, ministarstvu za škole, da ne može da osnovna škola u Srebrenici nosi ime Njegoša, jer je to genocidni pisac. I šta je bilo? Sklonili su ime. Sklonili su ime. To je Republika Srpska. Tako da to su te stvari koje mene podstiču da baš ne mogu da im pustim da se ne obaziru na to prvo pitanje. Zar je zločin braniti svoju otadžbinu? Ali oni misle da je to njihova otadžbina. Oni misle da je to. I prolazi im to. Prolazi. Ono što je nevolja naša, da kažem, srpskog naroda, to je da nema nekog stabilnog odnosa prema osnovnim kategorijama kategorije misli, etike, istorije, svega, koje ti određuju šta je narod i šta je tvoje u istoriji. Ne uče decu narodu. Iz moje generacije neki Rade Mihaljčić bio je, kad smo studirali, onako normalan, a mnogi su tako bili pa su se izvitoperili. Iako oni misle da sam se ja izvitoperila, jer to... On je napisao knjigu udžbenik za istoriju, u kome govori da je Kosovo od uvek šiptarsko. I šta sad? Za dugo još uvek traje taj udžbenik. Još uvek traje. Naša E institucija. sad, pošto ste to spomenuli, možete li mi reći ko je zapravo Srbima najveći neprijatelj? Da li su nam neprijatelji Muslimani i Šiptari ili smo zapravo najveći neprijatelji sami sebi zbog ovakvih pojedinaca? Da. Neprijatelj, kako da vam kažem, mi smo tako predviđeni. Oni su pre svega obradili, uzeli pod svoje.
određene vrste profesije. 90. godina, ko je prvi postao, kažemo, ono, demokrate, to se ta tako, demokratski novi sistem, kad su to. A nas koji smo se borili za istinu o tome šta se dešavalo i šta se dešava, su proglasili sramnim nazivom, jel, nacionalisti. Odjednom je to bilo užas biti nacionalista. Ali ko je podržao tu Evropsku uniju i sve to što nam se dešavalo? Prvo su uzeli pod svoje novinare. Naravno, trebali su i mediji da proklamuju ovo što rade sad, novi sistem življenja, novi. Znači, prvo, pa onda institucije kulture, nauke, šta je sa Srpskom akademijom nauka i uopšte ništa to. Evo sad se prevrću neke stranice koje ne bi smele da se diraju. Ako kaže predsjednik akademije da je Kosovo već predato, s tim što ima osnova on za to što kaže, pa ja mislim neki put da mi previše na njega grmimo, a on je u stvari rekao što većina od njih misli tako. I druga je stvar što je on na poziciji da može da se bori protiv toga i da dokaže da to nije tako. Znači, pa ko je posle toga? Znači, ovi sve... Došlo je do vojske, došlo je do potpuno sve institucije koje treba da grade dostojanstvo jednog naroda, vojska. Kakva crna vojska? Ovo je sprdnja od vojske. To je, prema tome, nije narod, nismo mi, nego su oni uzeli tako tačno pravac, isto kao na Kosovu. Pazite, na Kosovu je isto tako, prvo je napravljen Adem Demaći. Adem Demaći je pojam za njih. Sve što se dešava na Kosovu, dešava se iz njegovog programa, njegove partije. I način preslikan ono kako je Bžežinski za Jugoslaviju, tako da obrade... Prvo na selu neobrazovane, da im kažu šta treba da rade, da bi živeli kako treba, da je to njihova zemlja, da to. Pa je onda da radnike, da im kažu kako njih ugnjetava Srbija. Sve to ima u njegovom programu, sve. I to se moglo dobiti. I mnogi su ga možda čitali, možda nisu. Ja sam ga čitala, ja sam ga citirala. U mojim knjigama, jer sam ja napisala 5 knjiga o tom vremenu na Kosovu i Metohiji, to. Znači, sve je to lagano pripremano da se zdrav razum pomeri, da se kažnjavanjem, da se ignorisanjem, da, na primer, ja o ovome i ovako, nema šanse da pričam na toj televiziji. Na nacionalnoj frekvenciji, recimo. Da, nema šanse, zato što je to neki ili potpisan ili nepotpisani akt. Imaš Verana Matića, jel se sećate Verana Matića? Držao je ono B92, pa niko nas nije tako pljuvao kao on. Niko nije mešetario sa tom novinarstvom kao Veran Matić. On je sad predstavnik Srbije da ide tamo polaže mučenim Srbima, stradalim ove vence i to. I da brine on sad o srpskom narodu u Hrvatskoj. To su ta naša gubljenja. To je ono šta su uspeli. I sad se tu polomismo, na koji način izaći iz toga, ne znam. Ni ne vidim skoro tome kraj, ali to ne znači da treba odustati od toga. Prosto treba da... Treba biti slobodan koliko god je moguće. Nije sloboda tako strašna. Nije strašno ni kada ti govore najružnije reči zbog toga što govoriš ono što znaš, što je istina. Ne pišem ja istinu o Srebrenici i samo o istini kad su oni nešto loše radili nama, Srbima. Nego kad su, na primjer, o Srebrenici, nego uopšte uzevo, sticaju okolnosti o tome šta se dešava. Ali
nekako uzelo nas je 90. godina, ta Evropa nas je potpuno poklopila i sva ološ je se tu naša koja je bila vratila ovamo, počela su prva ubistva i počelo je sve to. Znači, ono što, zašto se ja zalažem, ja sam neki put, može biti i dosadna, sednem u taksi pa onda sa taksistima pričam, nađem načina. I ako vidim da je to, ja znam da su taksisti oni koji najviše šire glasinu, Tako je. priču i to. I ja kad vidim, samo mi se dva put desilo, a vozim se svaki dan taksijem, jer ne smem od ove korone da bi mogla da radim to što radim, da drugačije. Znači, nalazim načina da govorim gde god i pišem knjige. Pišem knjige. Kad tad. Kad tad. Voleo bih, pošto ste spomenuli taj veliki broj izdajnika među nama Srbima, spomenuli ste i Srebrenicu, pa da obradimo malo i temu ovog filma Kovadi Saida. Sramota je što recimo u tom filmu glume dvoje Srba, odnosno bračni par Isaković, i to glume glavne uloge. Kakav je vaš komentar na tako sraman čin naših srpskih glumaca? Sram je negde drugo. Dakle, sram je u institucijama. Mora neko da prati šta su teme. Šta su životne, šta su istorijske. Znaju šta su. Nisu oni krivi što su prihvatili poziv. Nego oni koji su izvali. Naravno da je nedostojno jednog najobičnijeg, časnog čoveka da prihvati ulogu za koju bi trebalo da zna da je neistinita. Postoje sad ona dva snimka na kojima se vidi filmska verzija i istinita verzija. Kad ubijaju, kad tamo na dobrovoljačku. Pazi, to je sve izokrenuto. Gle sad, ovaj drugi film, o Dari, Dari iz Jasenovca. da, iz Jasenovca. Kako je urađeno? Na prilično niskom umetničkom i uopšte i nivou. Ne govorim o glumcima u ovom slučaju. I poredim ovu Srebrenicu i Jasenovac. Dakle, možemo reći da je priča o Jasenovcu poprilično ublažena, a priča o Srebrenici uveličana puno, puno puta. Ovako, neistinito je rađeno i nisu obradili. Kad bi ja sad, da sam, ja nisam mogla da gledam zato što me to nervira. Nervira me nešto čime će se zaneti gledalište, plakaće ljudi, ali tamo nemaš istorijsku osnovu tog događaja. Pogledaj američke filmove, svi se mi na njih oslanjamo. Pogledaj američke filmove, oni u takvim filmovima, takvim temama, takvim ličnostima, oni na kraju filma napišu. Dara je preživela rat, pa je, govorimo o njihovim glumcima, pa se preživela rat ili ova žena koja je spašavala, ona je to i to. Znači, izvedeš kraj i početak. Ovako to može da bude prosto. I to je propalo. Ovaj film o Srebrenici pripreman je 2 godine, pripreman je i oni su očekivali da na Venecijanskom festivalu dobiju taj valjda se Zlatni globus događa. Mislim da je za ovoliko im je propalo ili mislim da su u stvari odustali da dobiju tu nagradu da bi se dogovorili sa svojim saradnicima koji sežu i do Hollywooda, ja? To je sve ista klapa, pa će oni njih tamo podržati. I to se dešava. Šta se dešava sa našim jadnim malim filmom? Uradili su, jedva su ga nešto, govore da su jedva skupili novce, nema propagande. I šta smo uradili? Ništa. Ništa nismo. Uradili smo da će oni dobiti to, a ako oni dobiju tu nagradu, onda, mislim, onda će nam zabraniti da
da pišemo i da govorimo o Srebrenici. Zabranit će nam da uopšte govorimo da se ikad desio genocid nad Srbima. A kad bih ja njih povela u Srebrenicu, ja kogod priča, pazite nešto, malo ko je išao u Srebrenicu da se, da obiđe, da razgovara, da čuje. Ne samo Srbe, neka... Srbe niko ne obilazi. Muslimane, da. Voleo bih da zanemarimo tu njihovu muslimansku propagandu i da pričamo o tome šta se u Srebrenicu zaista dešavalo. Vi ste napisali niz knjiga o tome, meni koliko je poznato, više od 3200 ljudi, je li tako? Jer tamo stradalo... piše, da. Srba. A Srba, da, 3200, ja mislim. I imao sam priliku da vidim fotografije gde su ljudima odsecane glave, gde su sunećeni, sečeni su polni organi, žene su nalažene, goli leševi su nalaženi. Pa, da li to iko spominje? Čak i mnoga deca su nastradala. Da li je to zapravo pravi genocid koji se desio u Srebrenici? Ja, kad sad vi to govorite, meni se vraćaju svi razgovori sa koje sam ja vodila u Srebrenici. I to je greh. To je zaista greh. Postoji jedan film koji je rađen u RTS-u, dokumentarni. A to je zaslužilo seriju opomena. Znači, u Srebrenici postoji, o Srebrenici, o događaju, postoji istorijat. Nije to od juče. Kad sam ja počela da radim, pošto sam ja, dakle, sa generalom Mladićem u bliskoj saradnji, iz rata još, onda je on, kad sam uradila tu četvrtu knjigu, zašto nam je, a prilično na, o Srebrenici, a prilično me je naterao da to uradim, priča je mnogo dublja. Srebrenica je 1232. godine imala svoju mitropoliju pravoslavnu. Srebrenica ima, znači, taj temelj. U Srebrenici ima i okolini tamo, ima više blaga nego na Kosovu i Metohiji. Dakle, nije to slučajno što su oni tu baš to hteli. Oni su uoči rata imali blizu Bratunca u jednoj džamiji dogovor da tu bude centar muslimanije. Sve to stoji u knjigama. Ja sam koristila, citirala, pisao o tome. Otišla sam tamo prvi put jer je moj komšija bio, prijatelj moj, bio oženjen jednom divnom, sa pokojnom učiteljicom, profesorkom iz Srebrenice. I dolazila je njena majka Nana, smo je svi zvali, iz Srebrenice. I ona je stalno govorila, Ljiljo, moraš doći da vidiš kakva je ta ljepota, kakva je ta banja Guber, dolazi iz čitave Evrope. Ja nisam stigla da dođem, ona je umrla pre nego, a sam otišla gore u Guber banju, kad je sve se desilo, uništena. To je razvaljeno, a to je zaista evropska banja. Govorim o tome da je tu bilo sabijeno jako mnogo tih vrednosti do kojih je njima stalo. Sad šta se dešava? Da bi to ostvarili, svoj cilj, da propuste, da tu prođe i da se tu osnuje taj deo muslimanske države, znate kako bi im bilo dobro da su to uspjeli, mislim, to je onda prolaz gore do Sarajevo, sve, njima je to zapelo. I onda su, kad je otvorena Patriotska liga, kad su otvorene sve one osnovane, sve te vojske, a raspala se Jugoslovenska narodna armija, kad se to sve tako desilo, rastureno, oni su počeli da obavljaju svoj zadatak. Naši su, Srbi, šta su uradili? Prestala je da postoji Jugoslavija, prestala je da postoji Jugoslavenska narodna armija. U Bosni i Hercegovini se osnovala muslimanske vojske. Mi, Srbi, ostajemo bez ikakve vojske.
počinju sada se te dobrovoljačke i koje druge sve jedinice formiraju vojne, ali to nije zdravo, jer se ne zna ni ko upravlja, ni kud, ni šta. Dešava se da su stvari najpre formira vlast državna, pa onda uz to dozovu generala Mladića i postave mesto Kukanca, koji je bio komandant te druge vojne oblasti. I sad on niše ga, nema osnovno. Dakle, naša vojska nije imala uopšte, vojska Republike Srpske buduće, nije imala svoj okvir, nije imala vojske. I naravno da su onda mogli lakše da odrađuju ono što su im zadaci. Znači šta? Dovode Nasera Orića, jednog policajčića odavde, koji je bio nabildovan, u koga su bile sve te tamo devojke zaljubljene, nevezano za naciju. Naciju, da. I njemu je dat taj prostor tu. Oni su odatle očistili maja meseca, 22. očistili sve Srbe, proterali. U Srebrenici je tad ostalo 5 Srba. To nije genocid. To nije. Vojska ih je oterala. Muslimanska, policija, najveći zločinci. A onda su narod muslimanski koji je okolo bio u drugim ovim, jer počinje sad u okolnim mestima sukobi. I onda oni sav taj narod koji je pobegao iz svojih kuća od onih tamo lokalnih boraca muslimanskih, zapravo Srba, od Srba pobegnu u Srebrenicu. Oni njima sve vreme rata ne daju da se vrate. Ne daju da se vrate u svoja sela koja nisu Srbi zaposlili. Ali im nisu dali, koliko njih su ubili, kaznili, sve to, sve postoji u dokumentaciji vojske njihove. I to je tako trajalo, pregovori, pa su bili to sad, da ne pričam, bili tamo holandski vojnici koji su kao vodili računa, oni su među sobom, Kobajagi su muslimani trebali da predaju oružje, oni nisu predavali su, raspalo i u nekom trenutku se to sve počinje ljuljati. Dobijaju ogromne količine pomoći avionima i oružje i hranu i lekove, ali to sve ide u Naserove ruke. Naser 94. Naser 94. godine, 1994. objavio je knjigu. On napisao genocid u Srebrenici. 94. Mi znamo ko je to neki, njihov bio je nastavnik istorije, pa je napisao tu knjigu i tako je postao doktor nauka i mislim da je i postao i akademik. On je napisao u Naserovo ime, jel? Ne smem da kažem, da uvredim Nasera Orića, on je postao intelektualac umeđu vremenu, osim što je silovo žene i svoje, uglavnom svoje. Da, postoji snimak, izvinite sad kad vas prekitam, ali postoji snimak one dve devojčice koje su pobegle iz Srebrenice, muslimanke, pobegle su Srbima u Bratunac, jer su bile silovane tamo od strane Naserovih vojnika. Ali ima još nešto što sam ja takođe znam i pročitala i pričali mi, šta su oni... On je uzimao redom žene koje ni on gledao nacionalnost. Neki njegovi saborci su napustili tu vojsku, zato i u knjizi je opisano, zato što je silovao njegovu nevjestu. Tako da to nema, dovodile su... To je bio razvrat, razvrat je bio. I to je sve bilo... Pod zaštitom holandskog bataljona. Jeste, jeste. I to si sve, dakle, kad je Naser video da postoji opasnost da sad ima i opisano kod Mladića i
u njegovim pismima meni, on me je podsticao da pišem knjige o Srebrenici, a nije ni morao da me mnogo podstiče, jer kad sam ušla u sve to, naročito uz one knjige, u stvari knjige, dokumentaciju o tome što Bata Ivanišević je to u startu sve pokupio, i tu je istina, ali neće je. Postoji istina koja je napisana i u Ujedinjene nacije posla. Neće je. Poslata je na sve strane, ali za našu istinu je mrak. E sad, da li da se mi tako sad žalimo i ne? Ne. Da, pa su onda napravili vlada, posle rata, vlada Republike Srpske uradi jednu neistinitu rezoluciju, priznanje da su Srbi uradili sve te zločine u Srebrenici. Strašno. Ja sam radila, mislim, drugu knjigu o Srebrenici. I dođem do tog izveštaja. Ja sam mislila da je to pogrešno objavljeno. Svi su se potpisali, tadašnji predsjednik vlade. I ministri. I sve to ostalo tako. I pre 3 godine, 2 godine, sete se da to povuku Dodik i da se to povuče taj izveštaj i da se formira stručna komisija. A ko je bio, izvinite, predsednik vlade u tom trenutku kad je taj izveštaj potpisao? E, kad bih ja sad to znala. Eno ga, on je još u vlasti. Ništa njemu nije bilo. Ništa. Možeš to da grešiš na račun svog naroda kako hoćeš. Koliko god. Oni su poništili tu rezoluciju, taj izveštaj. I imali smo onda ovo savjetovanje u Srebrenici. Ja sam pitala na tom savjetovanju međunarodnom, šta će da se desi gospodi koja su obmanula istoriju. Pa evo, kaže, sad ćemo formirati komisiju. Evo, 3. godina ništa ne rade. Primaju platu. I šta sad da radimo? I ko je sad kriv? Ko je kriv? Sad su oni sa Inckom i sa njim, sa onima koji su ga poslali, oni se sad nešto raspravljaju. Ovaj moćan, nadobio se para koliko hoće, ovi obavili pred narodom zadatak da su skinuli, odnosno sklonili taj izveštaj. A ja sam predložila, pošto sam ja naravno imala referat o tome, ko je počeo genocid u Bosni. Sad ću da kažem, samo ovo završi. Govorila sam tamo i nisam htela da zaključim. Moj predlog je, želja moja je, i insistiram na tome od početka, da se u Srebrenici osnuje institut istine. Istine. Da država formira, to pripada, jel, Republici Srpskoj, kojoj brani. Da se tu formira institut istine o Srebrenici. Jer do sad tamo treba da odete. Ja ću da vas vodim ako budete hteli. Da prođete od Bratunca do Srebrenice. Vi morate da prođete kroz to groblje. To je prosto kao da ulaziš u film Strave, jer je to ovako sa desne strane beli oni, kako se zove, nije, spomenici, ajde. I sad, znači, to je do sad 6-7 hiljada toga poređano. To oni zovu nišan ili kako zovu, muslimanske grobove. Jeste, jeste, ali oni to kažu, to je spomenik. A s druge strane puta, je ta naučna institucija. Oni dovode tamo s kraja sveta da pokazuju kako su zlodelo Srbi napravili na našoj zemlji. Znači, i onda kad sam ja rekla na pravnom fakultetu,
kad smo pravili jedan događaj, godišnjica oslobođenja Srebrenice, bilo 10 godina, valjda. I to sam ja organizovala sa mojim drugarima iz Srebrenice i bila je tad jaka ekipa. Postojao je jedan odbor za istinu o Srebrenicu. Bili pokojna Smilja Vramov, pokojni Ljuba Tadić, sve. To su, bili smo zajedno i sad treba da se obeleži tih 10 godina oslobođenja. Ne da naša država da je to bilo oslobođenje, nego, ne znam kako drugačije, genocida. I skupio se bilo na pravnom fakultetu, to je bilo prepuna sala, jedna ima 1200 može da stane. I oni su nama pretili zbog toga, pretili šta će da nam rade organizatorima i to sve. I bio je takav skup da je to bilo zaista opasno. Tad su bili momci iz Knina još uvek, ono, Kninđe tu. I tamo je bilo, tad su, Nataša Kandić je bila glavni ratnik protiv nas, protiv... Ona je i danas glavni ratnik protiv nas. Pa nema nje. Zadovoljila se nešto, valjda, ko zna... Napunjen budžet. Valjda. Ne znam šta je, to se brinem šta li radi. Ne, ona vodi onaj Rekom, a Rekom finansira država. Tamo su sva dokumentacija te vrste je u Rekomu, ona je šefica od toga. Šta ima ona više da se pojavi, ona ispod žita radi. Bila Sonja Biserko, ona i dalje tu. Na tom vašem skupu su svi... Da, oni su došli tu da budu svedoci. 32 kamere su bile tad, tamo. I prilazimo, a meni ovi momci iz Knina kažu, nemojte se ništa sekirati, sve smo rasporedili, čuvamo Kandićku. A moj muž kaže, kakvu Kandićku, nju čuvajte, kaže, samo vi ne brinite, jer oni su se bojali da oni ne insceniraju da se nešto desilo Kandićki i da kažu kako smo mi bili tamo, opet, agresori ili kako već to. E, i sad mi dolazimo tamo, prepuno sve, i sve ovako bublje. To su prvi još dani kad se još nam je bilo jako blizu, 10 godina, nije sad je već... 25, valjda, jel? Tako, da. I, pošto se sve diže ta atmosfera, kad sam ja došla na red da govorim, oni počnu da viču svašta, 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 i u jedno doba počinju da viču da sam ja ustaša. A ja, to, ja sam sedela, pa sam onda ustala. Jer je to onako baš bilo. A odozgo mi sa galerijevi, ustaša, ustaša, ja kažem, ja ustaša, oni još gore. I onda počnu još nešto za Mladića i za Radovana, ovo, ono. Ja kažem da ne možemo mi biti to, nego oni koji su tamo postavili to groblje na tuđoj zemlji, a u tom groblju ne znamo ko je sahranjen. Doći će vreme. Sramota što se sad smijem i ispričao. Ja kažem, doći će vreme kad će se to groblje izmestiti, jer je to plodna zemlja Republike Srpske. Nikad niko ne sahranjuje svoje u tuđem dvorištu. Ovi aplauz, ovi zviždali, drama. Milivoj Ivanišević je izneo činjenicu da je u jednoj masovnoj grobnici gde su navodno nađena muslimanska tela, pronađeno jedno srpsko telo i zaključilo se da je to Srpkinja. Da li onda možemo reći da se na tom muslimanskom groblju nalazi još srpskih tela sahranjenih? Ne mora, može biti, ali ne mora. Zato što su oni pribavljali koščice razne, koje kakve. Dakle, to je potpuno, ja zaista čekam
Ja zaista čekam da se izvrši jedan definitivni pregled, ali to više ne može, to je ukopano, to je ubeleženo, to je, nađeni su oni koji su prihvatili da su to baš delovi tela od tih ljudi. Ja znam i jednu priču o tome kako, ne priču, nego istinu, kako su dobijali odavde ovaj, neka, iz Srbije neka tela. Tamo. Možete li nam reći nešto tamo? Pokušala sam da dobijem taj spisak od čoveka koji vodi jednu instituciju u Srbiji, a nisam uspela, možda ću ipak uspeti jednog dana, pa neka, kad budem saznala, onda ću, ali čekam. Ne čekam, nego znam da ja to čekam. To su razmene tih žrtava koje su, oni su ovde, jesu muslimani, ali su tamo nošeni i tako. Tako da to ima sve, to su Srbi radile. A zna li se tačan broj stradalih muslimana u Srebrenici? Da li bi mogli da pričamo o tome? Tamo je upisan broj... 8352, tako nešto. To je upisao Reis ul Ulema Cerić. Reis ul Ulema Cerić, rekla sam, je zakon za njih. Vera. A osim toga, oni neće, niko drugi, niko neće ni da traži da se to izveštači, da li je, nije li, nema šanse. Prema tome, oni dograđuju jednu popadiju, žen, mladu ženu, trudnu je rasporio Naser Orić, imam ja i njenu, njeno ime, rasporio trudnu, popadiju. Znaš šta je to? To je katastrofa. Ne daj Bože da je to njima. Da je njima neko uradio nekom njihovom detetu kao što su ono malom Slobodanu, da su ga tako iskasapili, šta bi bilo. To je ta nepravda na nemoćne. Nepravda na nemoćne. Ja, na primer, ne znam da je... Ranije su išli na pomen stradali mi to u Bratuncu, ne u Srebrenici. Išli su odavde delegacije, dok je radikalna stranka postojala kao stranka. Mislim, oni su išli na... Nisu drugi išli. Na pomen stradalim Srbima od muslimana, od muslimanske vojske tamo. To je strašno. I sad, najgore, da, oni su osnovali taj neki institut, pazite, ovako, teško je to ispričati. Napravili su institut sećanja dece, preživele dece, kako se lepo živelo pre, da pričaju, da neguju sećanje, kako se pre rata živelo u Srebrenici i sećanje na te lepe dane. Možete li da zamislite tu monstruoznost? Oni su preživeli i sećaju se kako je bilo pre. I o tome se priča na, po svetu i neguje se sad taj. A ovi naši mučenici mali nisu uspeli da prežive, da prežive majke i otimali im, ma strašne priče. E, i to je prošlo ove godine. Ništa nismo mi odradili. Ja sam im poslala, bio je neki konkurs, ja sam poslala, ovaj, kao početnica baš, ali sam poslala svoj rad o tome i napisala sam kako se razvija ta nemoć i nego je ta nemoć ovaj, srpskog naroda u borbi za istinu. Nemoćni. Njima je došlo ne znam koliko ljudi sad na 25-godišnjicu ovaj, oslobođenje Srebrenice. Ali nema. Vi ste veliki broj knjiga posvetili našem generalu Ratku Mladiću, koga inače i lično poznajete, pa možete li mi reći u kakvom sećanju vam je on zabeležen? Hvala Bogu da mi se to desilo u životu. Žao mi je što se njemu dešava i srpskom narodu sudbina takvog čoveka kao što je on. I uopšte tih boraca koji su optuženi
da su genocidi. Ja sam se sa njim upoznala najpre kad sam dovela, zapravo početkom 94. Došli su novinari iz Italije, da neki, oni su tad slali samo najuglednije, 93. godine, najuglednije novinare, dolazili su glavni urednici i to, i oni su pokušali da dopru do generala. General nije voleo sa novinarima da se viđa. Njima neko kaže, ako ko može, može Ljilja Bulatović da vas kod njega povede. Ja tad nisam znala njega, a su znali oni mene. Taj štab i general Gvero i to, on je bio za moral zadužen, a ovde je radio u generalštabu. U vreme kad sam ja bila glavni odgovorni urednik jednog sjajnog lista Politikin svet. To je ovako, to, može biti da sam to najponosnija i najviše su me omrzli oni koji vole da mrze. Ta novina je bila spalana 26.000, a bila je ilustrovana u boji, to dvonedeljna. I u to vreme ja sam bila nekako na belom hlebu. Nešto sam pogrešila oko osme sedmice, nisam razumela šta se dešavalo. I onda su... I mene ostave da ne radim, da ne pišem. Na mene samo ubi me, ali me nemoj zabraniti da radim. I ovo počne drama sa tom novinom. I ja kažem, daj ukinite bre, ne mogu, svaki čas imamo neke sastanke, to. Da. I to se rasprava i neki pametnjak koji kaže, aj Ljilju Bulatović da pošaljemo. I pošalju oni mene, a ja ja volim da ja bušim, a ne da mene maltretiraju, da mi donose da ja čitam. A znam kako umemo da budemo novinari površni. E, i ja sam tamo za nepunu godinu dana dospela do 96.000 tiraž. To je nezapamćeno. A ja sam tad bila već nacionalista. I to nije moglo, nisam bila demokrata. Imala sam dežurnog kontrolora koji je sedeo ispred sindikata da kontroliše šta ja to radim. A oni donose tekstove koje ne mogu nigde drugo da objave. Dobro. I u to vreme počinje, znači, sve nevolje. Ja sam imala uvodnik između dve srede. Ja sam se bavila time šta nam se dešava, zašto i kud ide. A to moraš mnogo da znaš. Kopaš da znaš i sve ključne stvari. I narod je želeo to da čita. U Australiji su čitali sa četničkog radija moje uvodnike. I bili su zaprepašćeni da sam ja komunista, a oni vole da čitaju moje tekstove. I zove me čovjek urednik i kaže, je li istina to što su nam rekli, da ste vi komunista? Reko, kojim povodom su vam rekli, zovu iz Australije? Kaže, ja kažem, slušaj nešto, vi ako ćete da čitate dalje, čitajte, ja drugačije da pišem, ne mogu, ni tumem, i tako. Onda počinje sve ovo strašno, novinare sam slala u Knin i samo sam govorila, samo na lice mesta. I tako se pročula novina, tako sam se ja pročula kao urednik. Onda se dešavalo još sledeće, kad su ono okupacija onih naših kasarni i haos onaj strašni. U Sarajevo pričamo, jel, o dobrovoljačkoj? Ne, još ne, ne. Nego Zagreb. I tad zovu iz vojske i pitaju me, bih li ja pomognem da se pokupe roditelji da idu da obiđu u Zagrebu zarobljene vojnike to. I ja povedemo mi 1300 roditelja. To je tek posebna priča. To je bila u Bjelovaru, posle sa pogibije, bili sve. I to su oni zapamtili da sam
ja to bila vođa, tako sam među njima, tako sam ja docije saznala da su oni to prepričavali. Sama, nema nikakve pratnje, ništa, nas četiri žene i 36 autobusa. Ideš kroz neprijateljsku teritoriju. Bez njihove dozvole. Bez njihove dozvole. E. I dakle, kad dođu sad ovi, izvini za ovaj uvod, ali moram... Ništa, ništa, polako vi. Da. Ovaj, ja sam, kad su mi rekli da su, tako, ko vam je rekao, kaže, tako su nam svi rekli. Dobro. I ja zovnem glavni štab na ovom... Hampijesku. Na Crnoj Rijeci, da. Hampijesku. I javi se muški glas, kaže, nije general tu, bit će večeras u 8:30, dobro. Ja kažem ovim novinarima, a sve oprobani, ratni i uopšte novinari, u 8:30 i mi u 8:30 sedimo u jednoj kafani i čekamo. Oni mole Boga da li da idu, da li da ne, ali došli su novinarsko želje. 8:30 ja zovem, javlja se muški glas, ja kažem, Ljiljo Bulatović ovde, tela bi generala Mladića, kaže, izvolite, ja mislim, on meni sad će da dozove, ja čekam, ja kažem, jel mogu ja da dobijem generala Mladića? Muški glas kaže, e, ne možete večeras više od ovoga nikako. Ovde general Mladić, kaže gospođa. I tako, eto, to je naš prvi razgovor, gospođu Bulatovi. Dođite sutra u 12:30. Hoće li oni pisati istinu? Ne znam, ja ću s njima doći, nemam pojma. I naš, u takvom drugarskom tonu je sve počelo. I... Pita on mene, hoće li pisati istinu? Ne znam. Valjda neće iz kontre, ako se... Oni su napisali vrlo korektne tekstove. Tu je bio jedan ratni reporter Savoja. On je bio oduševljen generalom. Posle je dovodio svog sina, ima fotografije. Toliko je pričao da je sina morao da dovede... da upozna sa generalom. General mu dao šapku i to je to. Znači, tako smo se sreli i tad počinje sve ovo dalje. Sve dalje nevolje i ja pratim, vidim, formira se ovo Hag i sednem, pokupim i javim šefu. Rekao, ja hoću da pišem knjigu. Ne, dođem kod njega, kao preko telefona, nego dođem kod njega i donesem mu, i to je ta fotografija, donesem mu moj već sinopsis. Bilo on hteo da pogleda to, on kaže, Bože gospode, kaže, ja svu noć tabanao po ratištu, ona donela papire da ja sad gledam šta će ona da piše, a nije me ni pitala. Jesi me pitala, nisi, kad si započela, piši. I sad ja ga gledam, kaže on, samo se potrudi da bar malo liči na mene. Uspostavili smo jedan drugarski, on je mlađi od mene 2 godine. Mi smo se na kraju, mi sve vreme držimo kontakt, jedino ono kad je bio, kad se omatao tamo koje kuda, tad nije dao da mi daju vezu s njim. Da bih mogla da radim to što radim. Ja sam za to vreme pisala knjige i držala razne promocije i to. I pred njegovo hapšenje se desilo da dođe policija kod mene da ga traži. Izašle su već te knjige. Neke, sve te moje. I šta je bilo? Kaže, ovaj Vukčević, sudije ovaj prokletnik, Haški ovde. I on da izjavu, kako je, kad je bila ova njegova ljubimica, kako se zove, što je bila tužilac,
Carla Del Ponte. Je, Kad mu je donala valjda bocu vina Carla Del Ponte, oni su sedeli, razgovarali, slikali se i tako on zanesen bio, tako izvještavao za novine. I kaže da je za njega Ratko Mladić srpski Bin Laden. I u to vreme Pravda je izlazila novina. Ja zovem ovog urednika i kažem, kako si mogao da staviš ono? Kaže, kako sam mogao, čekam te da odgovoriš. I ja kažem, ono ćeš pustiti ocu. Tad su bili takvi, još je bilo takvih novina. I ja sedem i napišem onako jedan žestok tekst, svašta o njemu. Ne svašta, mislim, ono, nego da sam. Ali kažem, ne mogu da nađem, sad nisam mogla da nađem šta mi je blisko da me razumeju ako je on rekao to, da ja nešto drugo kažem. Jel vi znate šta je uvolaža? Ne znam, ne znam. Pa kako ne znate? To je jedna mala, ovako, jedna životinjica koja ulazi u uho. To na selu znaju. I opasno je ako uđe u uvo, onda ošteti mozak, tako Jasno. Su govorili. E, i ja znam da je uvolaža posebno omrznuta, a mala ta. Ja napišem da je, a Vladimir Vukčević je srpska uvolaža. A to mi je toliko bilo milo što je izašlo. Zove me Smilja Avramov i kaže, e sad si gotova Ljeljana. Šta će mi biti? Kaže, sad će te hapsiti. Neće me, što će me hapsiti? Evo ti ga, treći dan dolazi takva ekipa da su se oni čudili, oni su mislili sigurno će sad tu da nađu Mladića. Jer to bila ta ekipa koja je pretresala i to. Oni su čitav kvart okupirali, oni su zgradu okupirali, preko puta su stavili one snajperiste prema našim prozorima, dole u bašti, ne znam kako se zovu ta oružja, to su mi posle pričali komši. Čitava zgrada puna, čitav dan traže. Ušli unutra, sve sam ja to stavila u knjige moje. Hvala Bogu da umem da napišem, pa ostaje za istoriju. To će tek da se čita. Oni su sve vreme tražili trag ili da podržavamo Mladića ili da dolazi kod nas. Ja kako su banuli, to je sve, pročitat ćete, to je sve ovako, upadaju u pola deset, lupaju na vrata, otvaraju. Policija otvara i policija, ja se oblačim, čoveč, hoću da idem u varoš. Oni upadoše pa sa kamerama i snimaju me tako, pola obučeno. Ja kažem, mam, sklonite kameru da se obučem. Kaže, pustite me da su... Ne može, kaže, od sad ste, moramo da budemo pored vas. Ja. I ovaj mi dodaje kućnu haljinu, šef to. Ja kažem, to znači da ćete brzo ići. Kaže, ne. Tako je počelo. Ovo obično biva kad se uzbudim. I oni su ostali od 9:30 do 6 popodne. Stan pretresali. Nešto nisu našli, da su mi to našli. To bi bilo drama. A šta tačno? Ne znam da li oni to još vode računa, reći ću vam posle. Dobro. Ali sad počinju odjednom sve da pakuju, da nose, što nisu uspeli tu da presnime. Hoće da mi nose kompjuter, reko ne dam živa. Tako da smo se mi tu borili. Neki su me prepoznali sa Kosova koji su bili, pa im bilo teško. To je sve bilo grozno, gnusno. Onda ima, ja i dalje imam ono, kuća za generala Mladića. To imali smo one, tamo stoji, ta pokazat ću vam, sigurna kuća za Mladića, tako to. Kao on, nalepnica, neki stiker, da, jel? I onda oni, jedan pokazuje da to snima. On kaže, daj bre, beži, u svakoj drugoj kući ima to.
i odnesu mi svu dokumentaciju. Sve to što ima tamo u tome, tamo, još drugo, sve su odneli i došao Goran Petronijević, advokat, ja ga zvala da bude tu, da kaže, ja kažem, ne mogu da dam, sve ćete, ne znam ja šta ćete vi da stavite u to, ako odnesete, ja znam šta ima, ali ne znam šta možete pa da me optužite. A Goran kaže, pa imaš valjda Ljiljo poverenje u njih, rekao, vidim i oni u mene. Dakle, to je bilo tako i to je bila prva ta potera. Videla sam da to nije ni strašno, mislim. Otišli smo tamo, preslišavali su me neke osnovne stvari. Kad sam srela Mladića, kažem, imate u knjizi. Pa kad ovo, ja kažem, imate u knjizi, pročitajte. A Goran Petronijević kaže, ako sad počne da vam priča, nećete do zore. Kao ovo vama ja sad. E, znači, to smo, tako smo se i kad mu je majka, prvi put kad mu je majka došla, nju sam upoznala. On mi je dozvolio, ja sam jedini novinar kojem je više... Ne kao novinara, ali kao novinara. Ja sam otišla, napravila s njom razgovor i to mi je drago. Napravila sam i sa majkom Radovanovom i sa majkom Mladićevom. Snimak. Imam snimak i zapisano. I to mi je isto drago. Tako govori o njihovim korenima, jedna i druga. To su dve veličanstvene starice bile. Tako da, on mi je to dozvolio i nagovarale smo ga Smilja, Vramove i ja, mi smo bile prijateljice, da piše, kad je već tu obilazile ga gore kući, jedno vreme je bio u Beogradu, kaže on, i da govori, kaže, meni je moja majka rekla, ćutanje niko nije pobedio. A ona je živjela u staro vreme gde je to važilo ovde. Kad te optužene, pričala, ćutala, sve jedno. Ono što su naumili, to rade. Sada Mladić odgovara za ono što nije uradio. Optužen je pre nego što je suđenje počelo. Optužnica je jača nego presuda, jer oni nisu dokazivali ništa. To je prosto, mislim, s jedne strane je da govorim onako etički greh. Greh prema takvim vrednostima kakve nosi general Mladić. Ja sam napisala tih 7 knjiga, sad radim 8 kao projekat, koja se zove... Zvaće se Zakletva komandanta. Svi ljudi sa kojima sam razgovarala, kad su bili i da ga ne vole, i da ga mrze, ako ga mrze, nisu predamnom hteli da govore o Banši. Prosto strah od greha. Šef i ja smo se pobratimili u ovih 10 godina, koliko je on u Srebrenici. Zato što sam... Koliko on u Hagu mislite, jel? Ja sam rekla u Srebrenici. Da, u Hagu. Vidi kako opterećenje, da... mi smo se dopisivali sve vreme. I ja ću u ovoj knjizi neke delove njegovih pisama, pa i mojih objaviti, zato što to su posebna svedočanstva. I... On je inače strog čovek prema sebi pre svega i prema svojim najbližim. Ali pravedno strog. I sve šta je činio, on je prošao kroz najveću golgotu kroz koju može jedan čovek da prođe. Poniženje, trpljenje, gledaš kako ti uništavaju zemlju, ubijaju... kako lažu Srbi jedni na druge, kako to su stvarno takva istorija jednog čoveka, to je istorija te epohe.
Ja se sad mučim da li u tu knjigu da stavim i o tim sukobima među Srbima koji su upravljali ratom, sudbinom Republike Srpske. Sukobima između Mladića i Karadžića. Ne bi se to tako zvalo, jer to nije tako bilo. Nisu njih dvojica, nego dve, ajde sad da kažem, dve etike, dve filozofije, dva obrazovanja, dva interesa, dve situacije. Ratko je rođen u Hercegovini, u Kalinoviku, ali je školovan je u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Tu je stekao, osim majkinog vaspitanja, majka udovica, koja stroga bila. Znači, on je otuda odjednom ušao u žrvanj međunacionalnih sukoba, koje su podrazumevali da su Hrvati otišli na ustašku stranu, a da ovamo na izgled, a da su sad Srbi odjednom postajali četnici. On to nije dao. I sreća da je uspeo u tome. Ali u vrhu je problem. On je čovek koji je znao samo za interese naroda. Puna je njegova priča, njegovo to ratovanje i pre i posle ratovanja. Gospođo Ljiljo, voleo bih samo sad, pošto smo spomenuli te sukobe među Srbima koji su nas vodili u ratu, voleo bih da vam postavim jedno malo specifično pitanje, verovatno se nećete ovde složiti sa mnom, ali iz više razgovora, recimo, kad sam pričao sa Milanom Jolovićem, legendom, pukovnikom i komandantom Vukova sa Drine, on mi je rekao da su položaj srpske vojske u Bosni i Hercegovini počeli da padaju tamo gde je vojska bila bliska tadašnjoj vlasti. Onda zatim imamo svedočenje, pričao sam sa Biljanom Plavšić, koja je rekla da je Radovan Karadžić švercovo radio svašta nešto sa muslimanskom stranom. Takođe, jedan general, koga neću da imenujem, on mi je rekao da je lično pričao sa Radovanom Karadžićem i pitao ga što više ne osvoje tamo Bihać. On mu je odgovorio, teško se odreći, pola miliona maraka dnevno. A recimo to konkretno general pokojni Manojlo Milovanović je takođe izjavio sličnu stvar vezano, samo što je on to čuo od Alije Izetbegovića da je debelo plaćao Bihaćko ratište, da Bihać ne padne u srpske ruke. Pa da li je Radovan Karadžić bio čovek koji je radio za narod ili ipak je novac bio više? Sad ćemo ovako. Sve to već ima spremljeno za ovu treću knjigu upravo na tu temu. A to koju je radio pokoj mu duši, umro je sad iznenada taj osnivač udruženja ratnih vojnih oficira Vojske Republike Srpske. Sve je to u toj knjizi, će sve biti tačno kako jeste. Jer u svakom tumačenju onih učesnika, svi se boje pomalo ako imaju Biljana Plavšić, na primjer. Ja ne mogu da čujem njeno ime. Zato što je njena uloga prema Hagu, odnosno, kako da vam kažem, uloga priznavanja genocida, to je, nju eliminiše meni iz svih, i još neke stvari, predaja dokumentacije, sve ono što poticalo od potpisa da smo krivi. Ali to su ratni uslovi, sad ću vam reći. Pre svega, ovo sam rekla, Mladić je došao iz čistine. On je i dan danas takav sekantan. I on je dobio raspored i on je radio strogo, strogo po pravilima. Po PS-u, čini mi se to zove. Znači, Radovan Karadžić je bio pesnik. I psihijatar. Jeste, neuropsihijatar. Pokušao je čak i da
iz Sarajeva dođe da živi u Beogradu, pa se vratio, nije u oči rata, se vratio. On je otišao iz Nikšića posle srednje, one osnovne škole, došao u Sarajevo, jer je u Nikšiću bio prilično pritisak protiv četničkih porodica. A njegov otac je bio u zatvoru optužen da je pripadao četničkim tim, da je bio četnik. I onda je on otišao iz Nikšića u Sarajevo i u Sarajevu se pravi taj pesnički patriotski krug. Rajko Đogo, Rajko Nogo, Gojko Đogo, onda još jedan krug. Znači, onda kad je 68. oni su razbarušeni. Uradila sam ja knjigu i o generalu Mladi... O Radovanu Karadžiću. Tako da ja potpuno raspolažem sa viđenjem, objektivnim viđenjem njihove pozicije. Kad je trebalo da se bira predsednik te nove republike, odnosno stranke, niko nije hteo. Niko nije hteo, danima su pregovarali tu među sobom jedni druge, dok nije Dobrica Ćosić seo na telefon, tu su bili Đogo i Nogo i kad je razgovarao preko telefona, ubeđivao Radovana da privremeno primi tu dužnost. Radovan nije čovek za ratovanje, ali je primio obavezu. A oko njega su bile razne grupe koje su tu izrastale, to je u predratno vreme, pomešali su se ti interesi, već su se razdvojili nacionalno pa i partijski. Ovaj je bio izvan toga, zaštićen, lepo živeo, sve. I onda su počeli svak da radi. Krajišnik. Krajišnik organski nije mogao da podnosi Ratka Mladića. Ne Ratka Mladića, nego vojsku, JNA. Zato što je on druga građa, njegov je interes prevashodno bio. To što kaže Biljana, čitala sam pre neki dan, to je istina. On je, na primjer, na toj ima jedna Sanska skupština. Sanska skupština ima posebno mesto u tom ratnom istorijatu, borbenom, da kažem, odnosa njihovih. Zato što je zaista bila podela između SDS-a, odnosno partijske strukture, i vojne strukture. A u vojsci je opet bilo pokušaja da vojska ima nekako drugačiji odnos. General Mladić, njemu je otac ubijen u ratu. Nije kao partizan, stajaća vojska. Kažu da ih je ubila ova hrvatska... Dražija divizija. Da, ali nešto su iz aviona nešto je bilo to, nije bio direktan. Dobro. Pa i sad tu se sve poigrava, posle su majku njegovu četnici hteli da spale, dok je bila udovica. I kad je on meni objašnjavao, na primer, zašto, između ostalog, zašto ne da da se formiraju srpska i četnička i ne znam koja, nego će bude samo jedna narodna vojska. Onda mi je govorio o tom pokušaju da mu majku spale i to. Tako da te sudbine su različite. Ovome je oto četnik, ovome je majku četnici. Znaš kako, to nije lako nositi. A pritom, oni su očigledno pokušavali i jedan i drugi da to ne utiče na njih, ali na ove ostale mora. I onda su se tu pravile te podele. Ovi su borili za vlast, a ovi su borili da shvate kako da se izbore za tu novu državu, da opstane Republika Srpska. Na Sanskoj skupštini je bio obračun
koji je poveo pokojni Krajišnik, koji je uspeo da, pre nego što je umro da osnuje te, ovaj, tu struju, organizaciju, ne znam ni šta je, stvaraoci. Pazi, stvaraoci, oni su imali dve skupštine. Kaže, mi smo stvaraoci Republike Srpske, ima knjiga o tome, a ne niko drugi, a ne vojska. Posle toliko godina oživljavati to, govori samo o dubini sukoba tamo. I onda je sad, sve zavisi kako se, u kom prostoru, koji status su imali vojnici, oficiri, a pritom vojska je vojska, ona potiče tu iz tih krajeva. Ne možeš da se sukobljavaš ti sa stricem koji je sad na strani vlasti. Nema, a vojska nema hrane, nema odeće, nema plata, a vidi kako ovi švercuju, kako se bogate, i to je baš onako jedan divlja pozadina tog rata za Republiku Srpsku. I dobro je da su oni ipak uspeli da savladaju. Ono što treba znati jeste da general Ratko Mladić nije bio u osnivanju pa do kraja, nije bio vrhovni komandant, nije bio komandant vojske Republike Srpske, nego je bio i izvan vlasti. Oni su njega po njegovoj funkciji držali izvan vlasti, a predsjednik države je bio taj glavno komandujući. I nikako nisu hteli da uvedu, kako se to zove, vanredno stanje, onda se zna kako se upravlja. Tu nema opoluk, nema ubistva, nema to. Znači, oni su do kraja držali to dvovlašće. S tim što su ovi gacali po šumi, borili se sa... čuvali zaista taj narod. Ovi su sve vreme se bavili osvajanjem vlasti. Čak i pred drugima, tako da to je... Evo za kraj, samo jedno pitanje bih voleo. Da li možemo reći da su ti šverceri koji su se bogatili na plećima našeg napaćenog naroda u Bosni i Hercegovini i danas na vlasti, pa čak i u Republici Srpskoj? Mislim na Mileta Ronhila, ako znate ko je. Ne, ne. Pa Dodik. Kako da vam kažem, to su ljudi koji nisu sanjali da će stići do tih vlasti i do tih dobitaka. Ono što su uspeli, to je da opstane Republika Srpska. I hoću još ovo da kažem, ta vojska Republike Srpske postojala je samo dok je general Ratko Mladić bio njen komandant. Oni su smenili Ratka Mladića optužujući ga za ono za što su oni želeli da je on kriv, a to kriv je da je ovo, da su izgubljene teritorije, da sve to njegovom krivicom. Pa oni su tri atentata na njega spremali. On je doživao da na njega iskoči vojnik da uperi pušku da ga ubije. Sve vezano oko te Sanske skupštine, oko izgubljenih, oko teritorija na koje, gde se bore sa muslimanima i Hrvatima protiv. I sad pazi situaciju, to je vojnik koji je određen da ubije generala Mladića. I kad je on došao i održao im govor na ulici, rekao, nemojte da radite to, ovaj je uperio. On kaže, bojniče, pucaj u svog komandanta. Evo, pazi, strašna stvar. I momak se zgrozi i spusti pušku. A sad zamisli kako je komandantu koji to doživi. Ali on je pobedio. A ko je to momku naredio da puca na Mladića? Pa to je ova civilna vlast. To je bilo oko Banja Luke i oko...
u to vreme to su onih, ne znam koliko, 11 sveda opština što su popadale, ali to je posebna tema. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Ne znam da li sam, hvala vam što se interesujete. Zato što, moram na kraju da kažem, zato što je na ovom informativnom nebu postalo tako neprijatno gledati u sva ta lica koja nešto pričaju i govore. Sve iz ličnih kao saznanja. A u stvari sada prepričavaju neke, prepričavaju pričine priče. I narod se već i zamorio. I ne želi više ni da sluša to, bojim se. Ali mislim da treba da se zna, evo sad čekamo posljednje suđenje, presude posljednja. I želela bi da taj trenutak narod doživi tako kako dolikuje i narodu i tom čoveku koji se žrtvovao za slobodu. Verovatno je mislio da se za nešto drugo bori, a ne ovo što se dešava sad i u Bosni i Hercegovini. I što se dešava u Srebrenici, to nije mislio da će tako da bude, sigurno. On je srcem i pameću i vaspitanjem se borio. I ovo što tamo sad čini, to je ta borba. I zato sam jako ponosna što sam imala tu, da kažem, sreću, ali što sam ostvarila takvu poziciju u istoriji ovog srpskog naroda, istoriji našeg patriotskog dela i junaštva, kako su imali general Mladić i svi oni koji su bili oko njega, cela postava osim dvojice koje su ga izneverili. Čitav generalštab, sve vreme rata, ostao je od početka do kraja, uz njega. Kad su njega smenili, onda se smenio jedan režim koji je predstavljao u stvari koren vrednosti srpskog naroda. Hvala vam još jednom.